Sledeću stvar koju bi pomenula koja je aktuelna, to je pitanje migranata. Stalno se ponavlja to da migrantima se daju sva prava, da im se daje kao stranim investitorima 10.000 evra da bi započeli posao, da imaju besplatno zdravstvo i školstvo, da imaju zapravo sve što naši ljudi, Srbi i ostali građani koji žive u Srbiji, nemaju. To mora isto tako da ide putem jedne peticije koja će odraziti volju naroda koji apsolutno mora da se pobuni. Vi vidite šta se dešava u Evropi. Ide proces islamizacije čitave Evrope, ali nažalost mi smo nesretna zemlja i taj proces ide preko nas. I bojim se da prva zemlja koja će biti islamizovana je upravo Srbija. Jer kod nas ima najviše migranata, kod nas se oni zadržavaju, jer druge zemlje su postavile granice i jednostavno ih ne primaju. Na neki način one su bile mudre da se zaštite. Kao što vidimo, naša vlast ne da se nije zaštitila, nego čak povezuje pitanje migranata sa natalitetom. Pa šta da kažem na to? Pa valjda će natalitet biti u cilju Srba koji su otišli oterani iz zemlje, da imamo što više dece koje će se rađati, ali naše dece, a ne, a to znači da imamo bolje uslove života, da ljudi ne beže iz ove zemlje, nego da žive u njoj i oni koji su otišli da se vraćaju u nju, a ne nikako da dođe do nekakvih mešanja, ne daj Bože silovanja naših žena ovde od strane migranata. I da jednostavno mi, to je upravo proces islamizacije, i tako polako Srbi nestaju, jedna nacija nestaje, a ovde se stvara potpuno druga nacija. To su izuzetno opasne stvari o kojima treba voditi računa i ne treba tako olako davati izjave pozitivne u tom pitanju i čak preterivati kada se govori i o natalitetu. Tako da sam ja prilično zgranuta i ovim oduzimanjem imovine i ovom islamizacijom i pravima koji se daju migrantima, tako da ne znam šta da kažem, ali mislim, uvek ima neko rešenje, mislim da narod, naravno, uvek sam protiv revolucija, protiv prolivanja krvi, protiv bilo kakvog nasilja, ali mirnim putem, ono što mi kao poslanici ovde bi trebalo, opozicije, da se složimo, treba da potpišemo peticiju i ta peticija treba da obiđe celu Srbiju. Ja, kao Nada Kostić i kao poslanica, ću pokušati da to pokrenemo ovde u Skupštini, bar dve peticije, i da krenemo da se i tim putem borimo za naša prava. Hvala vam lepo, neću više dužiti.